Možete li objasniti šta znači da je muž jedan stepen iza žene? To je značenje ajeta. Volir riđali alejhinne deređe. A muškarci imaju u odnosu na njih jedan stepen. Pa imaju stepen zato što se žena pokorava mužu, a muž se ne pokorava ženi. Pokornost nije na njemu. To je stepen. Onaj kome se ti pokoravaš u firmi, je li on stepen iza tebe ili je ispod tebe? Iznad tebe. Stepen iza tebe pokorava. Kako god da dok mu se pokoravaš, to je priroda u životu tako. Pa i žena se pokorava mužu i ona je stepen, znači, on je stepen znači iznad, a ona je tako, ja se pokorava, pa je stepen niže. Ili da kažemo, muž izdvaja obima enfeku minem erriđalu kao amune ala nisa bima fadbalallahu ba'dahum ala ba'd, obima enfeku minem valihim. Zato što muškarci svoje imetke izdvajaju, oni izdržavaju ženu. Pa to je ta deređa u protivnom. Živi bili. Ovo je, nemojte da vam neko prodaje ovu bolest. Kako žena u islamu, kako ona malo degradirana, ipak nije to baš tako se med i mlijeko, kako to se priča. Nego i pogledajte ajeta, oni su iznad malo. Allah uzvišeni je dao muškarcu ono što mu odgovara, a dao je ženi ono što je odgovara. I svakome je dao ono što odgovara njegovoj prirodi. I onda dođe neko i pođe, evo vidi šta je problematično. Tako da je uzvišeni Allah kaže وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Ako bude radio dobra djela, od muškaraca ili žena, bio muškarac ili žena, a vjernik je, kaže, oni će ući u dženet i neće im biti nikoliko zrnogorušce nepravda učinjeno. Imaćeš sve. Ali uzvišen je Allah ovdje na zemlji, znači je postavio i on zna koji nas je stvorio šta nam treba.